mašemo, mašemo, smo se tako dogovorili. Ćao, čao. Kakva pomoć danas u kuhinji. Dobar dan, dobar dan i dobrodošli, poštovani gledalci. Vi gledate 150 minuta, ja ste na prvoj televiziji, imam pojačanje danas, posljednji dan u nedelji, pa mora neko da mi pomogne, ako ništa drugo, bar u kuhinji, ali bit će tu i pomoći kad je u pitanju voditeljski posao. A najviše volimo kada nam u goste dođu dečica. Danas su oni zapravo gosti u kuhinji kod naše Kaće. Dobar dan, drugari. Dobar dan. Kako ste? Dobro. E, tako, hoću da vas čujem. Iz koje nam vi osnovne škole dolazite? Kreativno Pero. Pa, vi ste fenomenalni. Kao će, izvini, ali ja imam ovde pomoćnike kao i ti, tako da, da se ne mešamo. Ne mešam se. Lepo društvo danas. Jeste. Mm-hmm. Ja volim najviše kad deca dođu. Mene deca vole, ne znam zašto. Pa ja ne znam i da. Pa i mene isto vole, ne znam do čega. Verovatno zato što smo neposredni, zato što imamo decu. Energije neka lepa. U duši ti nemaš još uvijek decu, ali nikad se ne znam. Možda i sluti nešto. Ej, Kaća, šta drugari iz Kreativnog Pera danas zajedno s tobom prave? Pravit ćemo zdrave mafine, je li tako? Da. Šta to znači zdravi mafini? Ili ima čokolade tu? Da. Dobro, šta ima još? Ali ima zdrave čokolade. Ali ima zdrave čokolade, crne čokolade. Ko je to rekao da ima zdrave čokolade? Ja. Bravo, svaka čast, bravo. Kako se ti zoveš? Monika. Monika, Monika jednog dana će biti voditelj, vidim ja. E, dobro, i vidim da tu ima i voća. Razlikuje se zato što ide kukuruzno brašno i integralno, ne ide belo brašno. Okej, okay, evo, pratit ćemo proces. Da, nema šećera. Da, e, bravo. Znači nema ni šećera. Ne ide prirodni slatki šmed. Najspe slatki. Evo, čujete sve. Mislim da su ti sve rekli. Ima ovdje još voditelja, vidimo u najavi. Ovakva je situacija u ovoj kreativnoj kuhinji sa našim gostima iz Kreativnog Pera. Koji zajedno sa Kaćom prave kreativne mafine i to neke voćne lepe. Pa napravili smo kreativan haos, bolje reći. Pa dobro, ali to je lepo, ali to je lepo. I dati deci da deca uživaju. Pustila sam ih sve da. I treba. I kakva je Kaća? Oj, stvari, izvinjam se. Kakvi su mafini? Odlični. Oj, ste probali mafine? Da. Jesu, niste? Izvolite, probajte mafine. Nemojte da sad to pustite za slikanje. Molim za... Ja nemam mafine. Da vidimo. Kakav je? Evo. Mm? Čekaj. Ovo je sa bananom. Izvolite. Je li to okej? Okay? Ajde, probajte. Ja. To je prazan, bez ničega. Ja, fino. Jeli, hoćete nam reći recept? Jeli, hoćemo našem gostu da odnesemo mafin ili ćemo da damo jedan šejk? Može šejk? Aj, šejk smo pravili. Šejk, evo, šejk. Možda, šta mislite, šta voli, koji šejk? Šejk sa jagodom ili borovnicom ili bananom? Banana, dobro. Meni može. Hoće neko da mi pomogne? A ne može, sad su im ruke pune. Evo ja ću, deki. Kaćan, možeš ti, nisi dete. Molim? Ja sam dete. Ajde ti, evo ti Nikoli ti odnesi, evo. Ajde, dođi. Ajde, sa svetim mafinom. Ajde, sa svetim mafinom ustima. Yeah. Punim ustima, nesi Čika Nikoli. Yeah, izvolite, hvala. Čika Nikola Rokviću. Ovo je mafin. Ovo je, izvinjam se, ovo je šejk. Hvala. A ovo su naši drugari iz Kreativnog Pera. Šta vi radite u vašoj školici? Šta radite sve u Kreativnom Peru? Spremamo razne stvari kada idemo na kuvanje. Pa niste samo došli na kuvanje. Tako ćemo tamo da donešte i učite neka sve. I učite. Jer učite matematiku? Da. Jer učite i engleski. I engleski. I nemački. I francuski. I sve jezike učite. Kako vi postupujete? Kako, šta da visi nešto na nemačkom? Guten Tag. Guten Tag, Guten Morgen, Naturlich. Evo, ja znam nemački i francuski. Bonjour, je m'appelle Monika. Bonjour, kako? Je m'appelle Monika. Je m'appelle Deki. Ja, pa ja li da pričam. E, vidim da volite da spremate. Danas ste stvarno napravili fantastične mafine. Moram da priznam da je ove... Šejkovi odlični. Trebion. Trebion, uvi. Da ne ispode samo da znamo one francuske reči, ono Michel Platini, Lacoste i tako dalje. Ali pa vi, ali ovaj šejk je fantastičan. Jeste, odlično. Vidim da je Nikola ponos sa sobom. Nikola će nam pevati pred kraj emisije. Da li ćete otkriti ono, izvinjam se, ovaj recept? Naravno, kao i uvek. Za mafine. Aha. Na kraju emisije. Može i na kraju emisije, da. Mnogo vam hvala što ste bili naši gosti. Kažite molim, to se kaže ne, molim. I drugi put. Pozdravite svoje nastavnike, svoje učitelje, pozdravite tate i mame, svoje drugare. Pozdravimo da ih preko TV-a. Da, preko TV-a, pa da, ja bih sam zaboravio, da. Mnogo hvala. Hvala. Evo, samo mašemo svi mi, ajde da mašemo malo. Vraćamo se brzo.
malo životina ovde. Evo nas nazad, nastavljamo dalje iz ovog dela studija gde su naši drugari iz Kreativnog pera napravili zajedno sa Kačem. U stvari, Kačete, i danas nisi nešto baš ni... pa i nisam radila. Radila, ali imam svi pogled koliko tu pomoćnika i rukica. Bilo, nisam mi dali. U stvari, ti si bila pomoćnik, je li tako? Da. E, oni su napravili ovaj super jedan mafin. Kažu da je zdrav mafin. Odlično. Pre nego što vidimo recepta, recite mi kako ste se proveli u današnjoj emisiji. Super! I vam nije bilo dosadno? Ne! I hoćete ponovo da nam dođete? Da! Stvarno. Rekli su mi još u većem broju. Ništa, mi ćemo da naplaćujemo to. Da. Mi čuvamo decu 150 minuta. Ajmo da vidimo recept, može? Može, ajde. Naravno. Šta smo rekli? Ajmo, Kaća. 15 kašika kukuruznog žutog brašna, 10 kašika integralnog pšeničnog brašna, 2 kašike sode bikarbone, male kašičice, 10 kašika meda, 100 grama crne čokolade, 300 ml kisele vode, 3 pomaranđa, aroma vanile, kašičica kakaa i 6 kašika lanenog ulja. Lanenog ulja? Jeste. I onda ispadne ovako mafin. Ispadne fantastičan, odličan, kao što naši gledalci mogu da vide ovde na tanjiru. Ostali su pojedeni, što je dobro. I pojeli su i voće, i mafine, i šejkove. Nadam se da roditelji nisu to videli. Ali ovde su učili neka slova i tako. Učili su kako se postaje televizijski voditelj. Ko će da postane voditelj kad poraste? Ko? Opa, na početku nije bilo nikoga. Da si videla, na početku niko ništa. Sad već imamo kandidate, što je lepo. E,